Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovno Hungergames. Kao što vidite, Hungergames sa mojim prijateljima Bojanom, personal 2002 i koga briga, David Kovač. Evo, nas trojica smo evo u timu i valjda ćemo pokušati da pobedimo. Davide, tvoj red. I počnemo ljudi ove! U ovom videu ćemo igrati Hunger Gamesu, Minecraftu sa Jovan Gamesom i sa Pro Gamesom. Bojan Games kanal zabave. Šalim se. Subscribeujte kanal od Jovan Gamesa. Obavezno Bojan Games, obavezno. Ovog Bojan Games kanal zabave i subscribeujte moj kanal. Zašto? Eto zato što imam dobre videe. Malo su ružne vide. Mnogo su ružne, ne prvo. Još 5 sekundi. Krenemo da ih rasturimo sve. Znaš koja je jednom fora može da se desi? Oh yeah, baby. Imam mnogo stvari, oh my god. Ali nijedna nije za boj. A fuck, Bojane. Mislim da ćeš me ti ubiti. Što Žena! Ubi ženu. To Bojane, ajde, Bojane kura. Daj meni mač. Ona ni... Gde si ti uopšte? Ona nije imala mač, ona je imala X. Daj mi X. Čekajte, jer moram... Opašite mi sad ću play drop pa da možemo. Ovo je moje. Okej. Evo ti... Da vidim šta ću da podijelim s vama. Ovo je sad moje. Davide, tu sam ja našla. Dobro, evo ti. Da vidim šta ću dijeliti s vama. Da vidimo, Bojane, ti dobijaš ovo za pristojnost, ništa nisi krao, a Davide, ti dobijaš ovo zato što si krao. Bojan je bio pošten i ništa nije krao, zato je i dobio. Tako, Bojane. Jej! Ti uvek dobiješ taj diamond sword. Pa ne znam, ja tako bacam. Šta će ti chest? Jovane, kako ti to dobiješ? Pa ja ti imam sreće. U chestu nađeš neki ender chest i Pa ja onda imam ender chest. klikni na zemlju. Moj ender chest niko da nije dirao, jer ja nikad više neću dirati nego. Okej? Jovan je podelio i ja delim s njim. Ti nećeš da podeliš. Evo ti ovo, smiri se čoveče, evo ti. Šta s njim? On će ostati Evo ti bow, nema ništa više. To! Pa nemam ništa drugo. Ali rekao je to. Imam 20 streli. Našao sam čestek. Sad. Prazan je, već je pokraden. Hoće neko jel neko... Ti si pokraden. Hoće iron chest plate, Bojana, vidim da ti imaš Evo ti ovo. Ja već imam iron chest plate, pa mi ne. Ali hvala na... Ja jedini nemam, sad imam. Sad sam dobar lik koji zna sve. Našao sam tajni chest u kojem imam 2 kompasa već. Imam 2 kompasa. Imam chest i sad imam još jedan tajni chest koji ću podijeliti s vama. Najbolje za mene. Aj klikni shift da David pogleda. Nemojte mi uzimati iz chesta, ja ću sam uzeti. Ja sam se izgubio od vas. Okej, šta želiš? Golden apple ili lucky sword? Pa ja bi ipak golden apple. Golden apple? Ne. Da, jer nemam Nemoj da kradeš. To nisam ja ukrao, to sam sad izbacio iz sebe. Ajde, David. To je bilo moje. Sad ti dobiješ časor. Hvala ti. Thank David Noob. Tvoj kanal se zove David Noob.
Šta? To je malo smiješno. I zeznuto. Ovo je prvi put da svi zajedno igramo. Ubijen. Čekaj malo. Smo mi jedini likovi koji su ostali na mapi ili što? Secret chest. Glupost. Sranje. Šta glupost? Imam sranje. To nije secret chest, Vlado. To je to. To nije secret chest. Ovo je. Lik, hajde brzo ga ubijte! Šta? Ubijte lika! Odakle je on došao? Nemojte mene! Ne teleportovat ću se! Drž ga! Tamo je. Drži ga! Čest. Evo ga, vamo je. Neko me gađa! Mnogo sam ja! Imam mnogo sreće. A zašto? Zato što nađem sve čestove. Zato što nađem sve čestove. I gdje je lik, i gdje ste vi, i gdje je... Čuj, lik me juri, Bojane. Gdje je lik? Naprijed je lik. Jej. Gdje je lik? Gdje ste vi uopšte? Ko bi ga znao? Negde. Gdje ti nikad nas nećeš naći. Ovdje je cool, ova muzika. Mi smo na nekom mjestu koje ti ne znaš. Zove se Španija. Ne, mi smo u Subotici, Bojana, kako te nije sramota. Evo ga još jedan golden apple, to ću iskoristiti kad bude vreme. To je tvoja tajna oružje. Jej, imam diamond chest plate. Bojan ima cool, sve to je baš cool. najbolje. Bojan ima Uzmi sve ti iz najbolje. ovog chesta. Šta je? Ja, gdje ste vi? Pa ne ide na svijetu. Ja sam našao još jedan chest. Zašto ti tako čudno govoriš na svom kanalu? Evo to postavljaš. Da Eto nije biser. tako. To je moj kanal, ja mogu s njim da radim što ja hoću. Ko ti to radi? Moguće! Da li možeš da pokažeš ti? Bojane, mrš. Šta je bio? Bojane, zamisli ovaj lik dođe, ubije Davida i počne deathmatch, ja i ti ga sredim. Čekaj, šta si rekao? Dođe taj lik što ubije Davida i mi idemo u deathmatch. I fuck. Samo da znate, ja sam jednom pobedio u, kako se zove, u Hunger Gamesu i... A ja sam pobedio 10 puta. I dobio sam 5000 dinara za to. Malo sutra. Ti nisi. Da, jesam. Lažeš. Onda si to uradio u Mineplexu. Ne lažem, ozbiljno. Nemoguće Ili možda da... 500 dinara. 500. Nije 5500 dinara. 500, nije 5000. Laži. Bojane, svi vidio kako sad lagu. Uje. Ja sam srećnik. Meni treba još samo diamond kapa. Ne, neki lik me juri. Koji je cheater? Ubi ga. Olu. Ubi ga onda. Zašto se regenere? Ne, ubit će me. Ubio me. Gdje ste vi? Ja sam se od vas izgubio 100 metara. I ja sam se izgubio, sve je na meni i Davidu. Bojane, žao mi se... Šta? What the Bojane, šansa ovdje. fuck? Odjednom je samo prešlo u... Davidu, ovome smo zajedno. Šta ako nas ubije, uzeo je Bojanove stvari. Znaš ti šta je Bojan sve imao?
Bojane, zašto sve nisi da bacio? Imao sam sve diamond skoro. Samo kapa mi je falila. Ajmo, Bojane. Ljudi, ovo će biti zeznuto jer mi nismo PvP majstori, ali dobro. A vi što on sve imali? Gdje je ovaj cheater? Imam bow i strele. Sjećaš što nam prošlog cheatera? Jako prošlo. Da, ti vidiš kako se on čitao, to je neviđeno. Ja ga gađam strelama. Želim da ga ubijem odmah i da ja ubijem Davida i da pobedim tako. Ti se ne razumeš, Jovan. Ne da se ne razume, nego se ne čitaju. Marš! Ne! A nisi zaradio 5.000. Fuck you, cheater! Ako jesi, onda si to na Mindplexu. Nemoguće čak ni 5.000. Nisam 5.000, sti glupi. Jebote, rekao sam 5.000 ili 500. 500 dinara, jebote. Aj, prestani psovat koji ti je. Pa šta ti je bilo sad? Ljudi, to je sve za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi. Žao mi ako ste ljuti na Bojana i Davida, ali i na mene. Nemam pojma. Eto, taki smo bili danas, ljudi, to je sve za epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi. Bojana i ti su pozdravi i David i prekidamo klipove. Prošimo ljubavali! Kraj ove epizode i... Bocika! Šta je bilo, Bojane? Moj tata ne uznemirava. Tako što sa prozora govori bocika. Ljudi, to je sve za epizodu, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozz!